U redu, dobit ćete zamet. Prethodno. Znate li da ste konačno doključili nastavnicu? Ne ostavljajte nas, molim vas. Nadam se da ovo ne znači da će biti kao pre. Nikad neće biti kao pre. Odlučila sam da više neću biti predsjednik razreda. Teško doba, epizoda 15. Hoćeš se predomisliti? Ne, neću. Biramo nekog drugog danas. Koga? Tijanu? Ona najviše želi da postane predsjednik. Ne nju. Izluđuje me u posljednje vreme. Šta ti je uradila? Jesi li zaboravila? Totalno ti je podvalila ono. Zaboravi, ovo nema nikakve veze sa tobom. Nemaš ti pojma ni o čemu. Da, Polina? Možeš li da veruješ da je počela da postavlja užasne komentare na Instagram? Da, kao i juče. Napisala je fuj ispod slike. Možeš li da poveruješ? Hajde, dobila sam ja i gore komentare od toga. Ako je stranac, okej. Ali ako je drugi iz razreda, previše je. Dođevala, moramo nekako da je kaznimo. Slažem se. Znaš kako kažu, treba da se plašiš ljudi koji su ti najbliži. Ne znam, nikad ti ne bih to uradila. Ona je pametna devojka, veruj mi, razumeće. O, evo ga naš glavni hejter. Šta je, jesi bolje? Dobro jutro i tebi, Luiza. Šta pričaš? Ti ne razumeš, zar ne? Hodaš okolo i smešiš se svima, a bacaš ružne komentare. Kakve komentare? Ne, ona se pravi luda. Tijana, bolje priznaj da si ti pisala one grozne komentare. Vidi ovo. Jesi li to ti? Ponašaš se kao da prvi put ovo vidiš. Šta? Da to uopšte nije moj akaunt. Kako nije tvoj? Evo vidi ga. Nije tvoj. Zbunili ste se. Pa, šta imaš da kažeš u svoju odbranu? Moram da se spremim za čas. Ćao. Ne moraš da se izviniš. Pokazat ćemo joj njeno mesto. Moramo da idemo. Čas počinje. Mislim da je sve shvatila. E pa neću to tek tako pustiti. Ako ništa, otvorena sam za izvinjenja. Ja ne bih ništa pitala da su slike vaše malo raznovrsnije. Jel to uvek tako? O, ti si ovdje najkreativnija. Zašto imaš tako malo pratilaca ako su tvoje slike tako super? Objasni mi to, molim te. Da, pustite me na miru. Ja radim šta ja hoću, razumeš? Pa, Vidim. sredit ćemo to. A u čemu je problem? I ja pišem ružne komentare. To je moje mišljenje i imam pravo da ga izrazim. Niko nije tražio mišljenje jednog ženskaroša. Devojke, mislim da ne bi trebalo da se petljate sa Dijanom. Njena baka je veštica i strašno je svađati se sa njom. Može, završi svoju bajku. Kako hoćete, ali upozorila sam vas. Dobro jutro. Gde je Dijana? Videla sam je u školi jutro. Otišla je kod bake na konsultacije. Mogu li da uđem? Da, naravno, sedi. Deca, počinjemo sa časom. Jel svima bio jasan? Da. Onda smo završili. Ma hajde, nikako nisam mogla da dobijem dvojku. Ovaj stih sam izgovarala kod kuće bez problema. To je okej, uspjećeš sljedeći put. Meni jedan deo Nike nije bio jasan. Razumeš o čemu pričam? Ne možeš to sad popraviti. Narode, moj hrčak je umro. To je užasno, tako mi je žao. Tvoj hrčak? O, baš teta. Upozorila sam te. Mašo, ne verujem u takve gluposti i baš me briga za to sada. Mogu da živim bez hrčka, nije ništa strašno. Luiza, ne budi uznemiren. Nije tvoja briga. Au! Luiza, jel te boli? U šta ti gledaš? Da, šta se dešava? Reci mi šta si uradila.
O, narode, ne osjećam se baš najbolje. Idem da nađem gospođu Juliju. Jel ona to stvarno radila, Egore? Egore, bolje se odluči sa kim si. Zašto ovde sediš? Samo sam hteo da pomognem. Reci gospođi Juliji sve sada. Želim da se probudim sutra živa, a ti si u problemu, veštice. Polina, Gospođo Julija! gde? Gospođo Julija, moramo hitno da Pomozite pričamo. nam. Šta se desilo? Ta veštica je namestila Polini 2 i ubila mog hrčka. I to je tek početak. Smirite se. Idemo redom, ako može, sa imenicama. Posvađali smo se sa Dijanom jer nas je vređala na društvenim mrežama i ona hoće da prizna da je to uradila. Njena baka je veštica i sve je tako počelo. Prvo 2, pa hrčak i sad se ja ne osjećam dobro. Devojke. Dakle, imate posla sa nekom ozbiljnom crnom magijom. Šta bi trebalo da radimo? Znali smo, došli ste na pravo mesto. Verovatno je u pitanju čin i ja znam kako da je poništi. Cool, možete da nam pomognete? U redu. Odradit ćemo ritual danas. Da biste oterali zle duhove, morate da im date nešto ukusno i slatko. Onda morate da bacite čin, a ja ću napraviti napitak. U čini morate da se pokajete i da tražite oproštaj od veštice. Dakle, razumemo, trebaju nam slatkiši. Dakle, idite u kancelariju, odaberite nešto najslađe. Pustit ću vas za časa, a onda posle dođite kod mene da obavimo ritual. Dogovoreno. Hvala, idemo. I zapamtite, ako čin nije iskren, magija će trajati zauvek. A gde je Luiza? Jesu li dobro? Okej su. Otvorite vaše sveske, zapišite datum, čas, školski rad. Čas je gotov, narode, doviđenja. Dijana, molim te ostani. Zašto? Vidjet ćeš. O Bože, ne govorim njima. Morate. Luiza, pravo si, moram. Spremite svoje govore, sedite dok napravim napitak. Ne mogu da izađem večeras. Da, zauzet sam. Moram da pomognem Juliji. Sveske su je teške. Moram da pomognem da ih odnese. Da. Aha. Hajde. Svi. Pa sad moramo da držimo ruke i Paulina će početi. U redu, Dijana, oprosti mi. Ako sam nepristojna, ali nekada ne radiš prave stvari. Paulina, izvini. Okej, Luiza je sledeća. Zašto ja? Pa znaš, nemaš baš izbora. Dijana, žao mi je što sam te vređala i što sam bila nepristojna i zla prema tebi danas. I meni je žao, devojke. Kad vidim da vaše slike dobijaju više lajkova od mojih, počnem da pišem ružne stvari. Neću to više raditi, stvarno obećam. Pa završili smo ritual. Sad hajde da popijemo napitak. Vidi kako je ukusan moj slatkiš. Dijana, je li tvoja baka zapravo veštica? Zašto to mislite? Maša nam rekla. To nije istina. Baka i baka kao i svaka druga. Obična je. Mislim da razumem. Maša, ona samo nije htjela da se svađamo pa je izmislila to za njenu baku. Čekajte, zašto su se onda one stvari dešavale danas? Zar nam se ne čini čudno? Luiza, smiri se. To su samo slučajnosti. Okej, devojke. Drago mi je da ste se pomirile, a sad je vreme da idemo kući. Spremite se.
O, dolazi. Idemo? Idemo.